Mesna zajednica 8. septembar po prvi put u svojoj istoriji dobija prostoriju, što će u mnogome olakšati rad saveta mesne zajednice, omogućit će lakše okupljanje predsednika sa savetom, okupljanje građana na zborovima, takođe omogućit će i građanima da budu u stalnom kontaktu sa predsednikom mesne zajednice, sa savetom, i ja se nadam da će podići efikasnost rada mesne zajednice. Ja sam od skoro postao predsednik, tek nekoliko meseci, i ova prostorija predstavlja neku osnovu i, kao što sam rekao, u mnogome će omogućiti lakši rad saveta. Takođe, svakodnevno rešavamo različite probleme naših sugrađana, pomažemo fudbalskom klubu Senjak, to bi posebno napomenuo, ušli su u viši rang ove godine, posle samo jedne godine postojanja, i tako dalje.